Ćao, drugari, kako ste vi? Pre svega hoću da vam želim srećnu novu godinu, sve najbolje, da ste mi živi i zdravi i hoću da vam kažem da imam jednu dobru vest za vas. Ove godine, pa vi znate da mi se već duže družimo ovde na YouTube-u, ali znate da mi je kanal namenjen Brazilcima, znate da ja se bavim promocijom Srbije Brazilcima, pa naravno da dosta mojih snimaka je na portugalskom jeziku, možda vi ne razumete, ali rešio sam da u toku 2014. godine se više družim s vama, Srbima, pa eto, pao mi je na pamet da kreiram jednu novu seriju koju ću nazvati Pitaj Brazilca. Ideja je da mi pošaljete vaše pitanja, vaše ideje, vaše teme i ja ću da pravim snimke, kratke snimke, kako odgovorim na ta pitanja, kako pričam o tim temama. Toliko jednostavno. I ovako se nadam da ćemo se bolje i više družiti u 2014. godini, da ćemo se bolje upoznati i naravno da ću malo više da vežbam moj srpski, mada verujem da sam već dostigao neki dovoljno dobar nivo. Uvek je dobro da više vežbam. Tako da ništa, samo komentarišite, pošaljite mi poruke sa vašim predlozima, idejama i šta god vam pade na pamet. Ako vam se sviđa ova ideja, lajkujte ovaj snimak, pa družit ćemo se u toku godine. Vidimo se!